mi mladi nećemo više pasivno da posmatramo i da okrećemo glavu. Nećemo da nas ne interesuju ljudi i događaji koji su nas doveli do ovog stanja u kojem se nalazimo kao društvo. Nećemo da gledamo roditelje kako pate i da bacamo diplome i uzimamo pasoše. Oni su sve uradili da nam sve ogade i da nas oteraju iz našeg grada i naše zemlje koju su prisvojili. Sada ćemo mi sve uraditi da oni odu, a da mi ostanemo. Ovo nije njihova Srbija, Srbija nasilja, kičo, šunda i afera, već naša Srbija, Srbija poštenih i radnih ljudi koji se bore protiv nasilja i izopačenosti. Srbija Srba koji svoju zemlju ne daju i ne prodaju.